Gledate novi video sa mog Cvetnog kanala. Dobro mi došli. Stiže proleće, vreme je za cveće. Konačno nam stiže lepo vreme i pravi je trenutak da uredimo bašte, terase i svoja dvorišta. Nema boljeg načina da dekorišete dvorište od sadnje raznobojnog cveća. Pre nego što se upustite u ovu avanturu, razmislite da li ćete da se opredelite za cveće kontrastnih boja ili ćete izabrati više tonova jedne boje. I jedna i druga opcija izgledaju veoma lepo, s tim što prva deluje raskošno, dok druga ostavlja utisak stila elegancije i prefinjenosti. Petunija, verbena, begonija, lobelija, geranium. Izbor cveća je veliki. Petunije cvetaju od početka proleća do kasne jeseni, a potrebne su im toplota i svetlost. Verbena je jednogodišnja biljka čiji su cvetovi u pink, crvenoj, ljubičastoj ili plavoj boji. Cveta takođe od ranog proleća do jeseni. Potrebno je samo da zasadite seme i kada sadnica poraste, presadite je u veću saksiju. Među baštovanima je veoma popularna begonija. Krase je asimetrično lišće i bujne stabljike različitih oblika i boja, a vole je i lenjivci jer ne zahteva preveliku brigu. Dovoljno je samo da izaberete mesto gde će sunce grejati rano ujutru i popodne. Još jedna vrsta cveća za letnje baštovane je lobelija. Neophodno je obezbediti odgovarajuće zemljište, hranljivo, ali bez humusa i blagovremeno zalivati. Rezultati su sitni, ali gusti, prelepi cvetovi plave, bele ili ljubičaste boje. Lobelija, fantastičan ukras vrtova i terasa. Popularan izbor za terase, pogotovo u područjima sa toplim letima, jeste geranium, koji dobro podnosi suše i voli umereno zalivanje. Kada posadite svo ovo prelepo cveće, na vama je da se udobno zavalite u stolicu i uživate u mirisima i bojama koji se šire vašom terasom ili dvorištem. Ako vam je ovaj video zadržao pažnju i bio od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.